Vrsta. Stepski smuk. Opasan li je? I on hoće zečarca da pije. Hoće li? E pa dajmo ga sad. Sada ćemo damo zečarca. Dajmo ga. Bože koliki je. Eto. Uf. Bože koliko je. Hoće da pije zečarca. Gledaj koliko je. I ja ne bi. Ujeba. Voli Zajčevsko. Voli Zaječarsko. E pa dobro. Kao što vidimo, nova akcija. Stepski smuki, znači Vranje, Popović ili Belš? Popović. Popović. Popović voli da radi Zaječarsko. Zajčevsko.